Srdačan pozdrav svim ljubiteljima šaha. U današnjoj epizodi i narednoj osvrnut ćemo se na okončanje Grand Prix turnira koji je održan u Španiji. Triumfovali su na ovom turniru Jakovenko i Aronjan sa po 5,5 poena iz 9 partija. Dakle, vidi se da je, kao što je bilo i za očekivati, kao što se pokazalo, nije bilo previše takmičarskog naboja, nadprosečno veliki broj remi partija, jer veliki broj igrača praktično svi nisu imali izraziti takmičarski motiv. Ona dva igrača koja su se u stvari borila ovde za nešto su bili Radžabov i Vašir Legrav, ali nisu uspeli u svojoj nameri da se izbore za prva dva mesta, ili bar u slučaju Radžabova je bilo dovoljno i drugo mesto, ali nije uspeo ni u tome, i da se plasiraju na turnir kandidata. Posebno je podbacio Vašir Legrav, koji je završio takmičenje na 10. mestu, i tako je, da kažemo, zaokružena lista svih učesnika turnira kandidata koji će se održati narednog marta meseca u Berlinu. Dakle, kao što znamo, do sada to su Karjakin, Kramnik, dakle kao ruski igrači, Soj, Karuana iz Amerike, sa svetskog kupa Dingli Ren i pobednik svetskog kupa Aronjan, i ostalo dakle da se vidi koja još, dakle, dva igrača. Mamedjarov je pre ovog turnira bio gotovo siguran, jer je na prethodna tri sakupio dovoljno poena, ali će se smatralo se da će Griščuk sigurno otpasti, odnosno da će ga preteći bilo Radžabov, bilo Vašir Legrav, ali dogodilo se dakle da oba ova igrača podbace i da se nenadano plasira Aleksandar Griščuk, koji je sam bio veoma pesimističan i u pretoklih nekoliko nedelja dao je više puta izjave da se ne nada uopšte da postoji bilo kakva teorijska mogućnost da ga ne preteknu bilo Radžabov ili Vašir Legrav, ali eto, upravo se to dogodilo. Mi ćemo stvari sada pogledati danas i sutra partije koje su verovatno presudno uticale na to da ova dva igrača ne uspeju u svoje zamisli. Partija koju sada gledamo je partija koju je Radžabov crnim figurama igrao protiv Hikaru Nakamure. Nakamura upravo igrač koji je sigurno veoma razočaran, on je, naravno, kao što znamo, veoma ambiciozan, samouveren i sigurno za njega neuspeh činjenica da se neće plasirati na turnir kandidata. Dakle, on nema nikakvih šansi, morat će da preskoči, da kažem, ovaj turnir, i opet došao je, da kažem, u Španiju sasvim naoštren, igrao je partije veoma oštro. Dakle, on je jedan od onih igrača koji uvijek igra na sve ili ništa, bez obzira da li ubedljivo vodi ili gubi, da li mu ide ili mu ne ide, bori se do krajnje granice, i to je svakako za poštovanje. Iako, da kažem, postoji velika doza animoziteta prema ovom igraču, nije svima omiljen, ali svakako je veliki borac. Viđena je sicilijanska partija, dakle, posle uvodnih poteza, varijanta Rosolima, dakle, potez lovac B5 i odgovara potezom E6 Radžabov. Naravno, potpuno jednako, da kažemo, često, čak možda i češće se igraju potezi D6 i G6, ali potez E6 je veoma interesantan i poslednjih godina je veoma često praktikovan. Treba podsjetiti da je upravo ovaj potez igrao u meču za titulu prvaka Boris Gelfand protiv Ananda u dve partije i obe partije uspio da remizira. Dakle, sasvim je sigurno da je nastavak veoma, veoma validan. Rokada, skakač sa G na E7, dakle, to je bila ideja poteza E6, da može uzeti na C6 u slučaju uzimanja belog i ne kvariti svoju pešačku strukturu. D4, pešak uzima, skakač G6. Sada, naravno, ova opasnost ne postoji, spreman je da uzme pre svega najčešće svojim B pešakom, u nekim situacijama i D pešakom. Lovac E3, lovac E7, razvoj oba igrača, lovac se vraća na polje E2, dakle, više nema nikakvog smisla istrajavati u ostanju na dijagonali A4 i E8, jer će i crni pobeći u rokadu, što se dogodilo, nema nikakvog vezivanja i nema nikakvih izgleda se pokvare crni pešarci. Dakle, ova pozicija je više puta viđena, naravno, kao što pretpostavljate, i standardna sada situacija koja nastaje za belog je u stvari njegov izbor. Da li želi da ovu poziciju tretira kao klasičan oblik sicilijanke i da nastavi potezom skakač C3, što je u partiji Nakamura i učinio, ili da vuče recimo potez C4, dakle, da formira ovu poznatu Marocijevu strukturu sa izuzetno jakim pritiskom na D5 i praktično nemogući crnom da izvede na D7, D5 oslobađajući udar na način koji bi njemu odgovarao. Dakle, to su dva različita tretmana. Naravno, pretpostavka je da je potez C2, C4 igra sa ova dva pešaka, nešto, da kažemo, pozicioni pristup, ali svakako veoma validan, viđen u velikom broju partija. Čak u jednoj veoma, veoma skorašnjoj partiji ovako su igrali
Nepomnjači Lenić, dakle Taze Partija, dakle koja je nastavljena sa C4, razmjena skakača na polju D4, B6 i u principu posle Fianchetta crni nema nikakvih problema, igralo se još dobrih 20 poteza, ali je postignut remi, iako je Nepomnjači svakako bio ambiciozan belim figurama. U ovoj partiji nemamo Marociovu strukturu sa C4 i E4 pešacima, već skakar C3. Ne kažemo više ovako tradicionalni sicilijanski pristup. Kraljica C7 i sada izbor belog. On može odmah udariti, dakle, pešacima. Naravno, podsjećanja radi, vidimo da je kralj na kraljevom krilu beli, tako da su situacije takve da su istostrane rokadi, nema onog klasičnog pešačkog juriša, ali vidjet ćemo u stvari da će obi igrači igrati veoma, veoma agresivno. S druge strane, postavlja se pitanje ova dva skakača. U određenom broju partija razumno je belim figurama recimo odstupiti na B3 skakačem, ne dozvoliti uprošćavanje, redukciju materijala i jednostavno ne dati crnom koji ima manje prostora da oslobodi svoju igru razmenama. Ali Nakamura odmah igra F4, dopušta razmenu na D4, to se je dogodilo. Skakač uzima, kraljica uzima, B6, dakle sprema se Fianchetto, kraljica D2, lovac B7, mirna igra oba igrača, potpuno razumni prirodni potezi i u suštini to je ono što često naglašavamo, da je u sicilijanskoj odbrani moguće pratiti prosto ove neke scheme, jednostavno znati koja figura gde pripada, igrati, da kažemo, veliki broj pozicija i varijanata poznavajući iste principi, primenjući iste, da kažemo, procedure. Kraljica ili pripada polju C7, B6 ili A5 po toj dijagonali, zna se kuda koja figura pripada, top C8 i tako dalje, tako dalje. Tako da, iako se čini da je sicilijanska odbrana veoma osetljiva, što svakako jeste, jer jedan, da kažemo, loš potez izuzetno skup, ali moguće je igrati crnim figurama pre svega, veoma, veoma ujednačeno, standardno, bez obzira da li reći recimo o varijanti Tajmanova, Najdorfovo ili Ševeniškoj varijanti A3. Naravno, bilo je važno sprečiti potez lovac B4, koji je bio veoma neugodan, lovac F6, lovac toga ide na drugu dijagonalu, G3, top sa na C8, dakle, vidimo da je praktično, ako ne gledamo gde stoje bele figure, crne figure, ovako ako stoje, mogu stajati u zaista velikom broju varijanata sicilijanske odbrane. E5, dakle, konačno konfrontacija, bilo je neophodno ili E5 ili F5, naravno F5 je takođe razumno, imajući u vidu da bela baterija jeste jaka po ovoj dijagonali, ali E5 lovac je odbačen, H4 neophodno i sada vidimo da beli, kako to kažu, ruši sve mostove za sobom, on je dobrovoljno i svojevoljno razorio svoj rokadni položaj, igra na sve ili ništa, naravno. Crni kralj deluje sigurno, za sada svi pešaci su u početnim pozicijama, ali i sada kada se približi bela pešačka falanga neće biti jednostavno. H5. Skakač F8, to je upravo ono što je problem, sve crne figure su na tri prva reda i veoma je teško manevrisati. Lovac A6, veoma jak tempo i sad ćemo u stvari vidjeti da će doći do interesante situacije da će veoma teško sačuvati materijal u ovoj situaciji Radžabov. Top B8, kraljica D6, veoma, veoma jak potez koji dovodi do toga da je gotovo nemoguće sačuvati materijal. Naravno, moguće je bilo ovu poziciju tretirati drugačije. Kraljica F2 je svakako dobar potez. Sa sledećim F5, i takav potez ima svakako više smisla, ali čim se pojavila ovakva, da kažemo, interesantna rupa u crnoj poziciji, Nakamura nije odoleo da ni izvede ovako jednu, da pokažemo, malu kombinaciju. Dakle, kraljica D6, lovac uzima, naravno pešak uzima i sada je crna kraljica zarobljena, nema polja, kao što vidimo, i ona će biti izgubljena. Naravno, problem je u tome što će ovaj pešak na polju C7 biti problem izvesno vreme. Naravno, ne dopušta nikako uzimanje na C7, to bi bilo tragično, već povlači kraljicu na polje C8, dopuštajući njen pad na ovom polju, jednostavno smatrajući da će lakše eliminisati ovog pešaka na polju D6. Lovac uzima, top uzima, A4, H6 stopira belog pešaka i čini se da se crni odbranio, da je Radžabov, da kažemo, zaustavi ovaj prvi nalet belog,
da su činjenicom da su kraljice napustile ploče, ipak šanse na Kamure da igra na pobedu nešto manje, jer on je poznat kao igrač koji je veoma energičan i da mu je potrebna kraljica kao i figura najveće vatrene moći. Top A1, naravno A5 je neminovno i sledi veoma miran potez, lovac A8, moguće su i žrtve kvaliteta, ovde je zaista sve moguće, nečasti časa Nakamura, odmah sledi A5, top C6, top sa F na D1 i sada, kažemo, problematična situacija, u partiji se odlučuje za potez B5. Ceneći da će možda sa B5 i A6 blokirati ovaj nalet belih pešaka, moguće bi li uzeti na A5, čini se to nikako loše. Postavlja se u stvari pitanje zbog čega ovaj potez odbacio Radžabov. Da li zbog toga što nije želeo da da pešaka na polju A7, ali to ne bi bilo toliko opasno. Dakle, ukoliko bi lovac uzeo, naravno, top A6 i u suštini došlo je samo do razmene pešake, sada crni brani svog pešaka na polju A5. A ukoliko bi beli uzeo na A5, onda sledi, naravno, A6 i pešak je na polju A6 zaštićen. Naravno, činjenica je da su nešto pasivnije crne figure, pre svega skakač, lovac je dobar po dugoj dijagonali, ali opet teško je belim figurama učiniti odlučujući udar. Stoga je vjerojatno bilo bolje uzeti na A5, ali u partiji se Radžabov opredelio za potez B5. Naravno, sada uzimanje na A7 nije toliko dobro, jer B4 je jako, i onda jednostavno skakač treba da pronađe neko dobro utočište, a i pada pešak na polju C2 u najmanju ruku. Stoga imamo potez A6, veoma, veoma interesantan, ako jedan trn u crnoj poziciji, pokazuje se značaj B4, skakač B5. Opet, ovo je tip pozicije koje je Nakamura izuzetno jaki. Ukoliko ste pratili, a sigurno jeste, kako on igra blitz partiji, vidimo da on veoma često, čak i kada se nalazi u lošoj poziciji, kada razmenjuje figure, trudi se da sačuva skakača na ploči i da onda kada ostane veoma malo vremena za razmišljanje, on izvodi neverovatne vratolomije, uspeva da preokrene izgubljene pozicije upravo tako što posjeduje skakača. Sad je naravno ostavljen pešak na polju C2, ali to ne brine u ovom času na Kamura, on igra na aktivnost. Naravno, top je uzeo na C2, top D2, razmena nikako ne ide u prilog crnom, stoga on pokušava da udvajanjem topova po C liniji jednostavno bude sigurno da će imati opet topa na drugom redu belog. Ali sada, veoma jak potez, skakač C7. Skakač uzima pešaka na polju A7 se činilo takođe mogućim. Pešak je ipak pešak, uz tempo na topa, ali čini se da bi ovo bilo sasvim prihvatljivo za crnog, iako bi beli trebalo i ovde da ima izvesnu prednost. Ali, recimo, top C1, neminovno je top D1, posle razmene para topova, recimo opet top C2 i ima veliku aktivnost crni. Stoga je odoleo, da kažemo, iskušenju i ne uzima pešaka na polju A7, već odigrava potez top C7. Prekida komunikaciju između crnih topova, što je izuzetno značajno. Sada crni nema izbora, on mora uzeti na D2, jer njegov top je ostao da visi na polju C2, lovac uzima, lovac C6, lovac E3, obnavlja se napad na A7 pešaka, skakač H7, skakač pokušava nekako da se vrati u igru preko polja F6, eventualno da napadne belog pešaka na polju H5. Beli uzima na A7, skakač F6 i lovac C5, dakle ne brani pešaka na polju H5 na Kamurović, štiti dodatno svog pešaka na polju D6, spreman je naravno sada da krene napred i A pešakom i da jednostavno podržan ovaj pešak svim figurama, dakle topom i skakačem, vidimo da skakač kontroliše polje A8, čini se da je jako blizu dobitka. Skakač E4, napad na lovca, napad na G3 pešaka, lovac uzima na B4, izmiče se, skakač uzima na G3 i A7. Sada je već došlo do, kažem, igre na nož, 36. potez i očigledno odlučujuća greška u ovom trenutku Radžabova. On je odigrao potez skakač E2 šah, ceneći da će osvojiti pešaka na polju F4, vjerojatno i pešaka na polju H5, ali time je potcenio, da kažemo, vratolomije koje je spreman da izvede i beli. Vjerojatno je bilo bolje uzeti odmah pešaka na polju H5. Ali u partiji imamo skakač E2 šah, kralj H2. Sad je, naravno, kralj opet otišao na crno polje, onemogućen je crni
u davanju još jednog šaha. I sada šta učiniti? Uzeo je pešaka na polje F4, čini se da možda nije imao izbora, mada je moguće lovac B7 nešto bolji potez, jer sada ukoliko dođe do promocije, naravno lovac uzima, uzet će top, uzet će skakač i naravno beli će imati figuru, ali opet crni ima dosta pešaka preostalih. Ali skakač uzima na F4, top A6, sada je naravno veoma, veoma laka realizacija za igrača kvaliteta Nakamura. Lovac C4, top B6, naravno pretnja je jasna. I ne samo što je jasna, tu više spasa nema. Nastavio sa skupljanjem pešaka Radžaba, uzima na H5, top B8, top F8, jedini potez. Lovac D2, skakač F6, pokušava da nekako zakomplikuje igru, ali B4, i što je najgore, sad može biti samo nemi posmatrač, jednostavno pešaci će se udružiti i gotovo će biti nemoguće zaustaviti promociju bez gubitka dve figure. Dakle, to je zaista, zaista nedopustivo i u ovom već trenutku je Radžabov predao partiju. On je u nastavku turnira, dakle, ovo je bila partija četvrtog kola, uspeo da dobije partiju protiv Li Chaoa, ali nije nikako uspeo da se oporavi od ovog poraza od Nakamura, završio je sa samo plus 1, što je bilo nedovoljno za jedno od prva dva mesta. Nadam se da vam se ova partija dopala, mi ćemo sutra pogledati partiju završnog kola između Vašela Grava i Jakovenka. Srdačan pozdrav!